TikTok. Čekaj, malo. Čemu Sonic je? Čekaj, moguće. Ma ne to! Na stolicu! Ma na stolicu! Odatle na stolicu! Misliš ovo na stolicu da skočim lako? Ne. Od ugalne garniture na stolicu Rio. Veruj mi, to će svi klipat na TikTok, ajde. Ja ga ne govoram, to može. Najjače da kola noge, sad čekaj, ne te razumem me, brate, stani, čekaj. Ej, Vranjanac. Slušaj, vidiš onaj kauč burazerski? Dobro. Tu stojiš i skočiš na ovu tvoju stolicu gdje streamaš. Nugatov skok. Da. Kukuriku, ajde. Ali pazi, vidi, ako umre, ako nešto ti se desi, ja ne odgovaram. Iskršim po licu. Nećeš, ajde. Vidi malo content. Pa ako sam ja mogu 100 puta da skačem, može neko drugi, brate. Znaš kao? Ajde, jebače. Ovako. Samo poleti, veruj mi, uživaj u životu. Cringe. Opet. Skoči baš, veruj mi, jednom se živi. Još jednom, ajde. Može bolje uvek. Može, još jednom da pokida. Evo, ljudi kažu da je slabo. Ukrivo si skočio. Skoči baš, zamisli neku želju skoči, veruj mi. Ostvarit će se. Ženu ili želju? Možeš šta, aj ženu, ajde, ženu neku. Brat, ima priču. Kukuriku. Ovo neko psuje. Približi pa toga. A ne, mora bombu na to. A mora bombu na stolicu. Ne, loše, ne glupiraj se. Slušaj. Ne, slušaj, nećeš polomiti, nisi jako čelika. Slušaj, moraš bombu na stolicu, znači gledaj sad ovo. Ti skačeš, već ti u zaletu radi bombu i skačeš bombu na stolicu. To je novo pretkazanje. Ajde, bomba na stolica. Veruj mi, ima priču, veruj mi. Veruj mi šta ti kažem, ajde. Če skršim stolicu. Nećeš, kupit ćemo sutra, ajde. U Gigatronu. Kao šta ako se polomi? I skipom, pička, namjerno skipom.